Ovo je znači važno što želim da pokažem. Ovo su fabričke serijske čizme. One su mnogo lepo estetski napravljene. Sunđeri su zalepljeni. Ovo su moje čizme koje ja pravim. Ovo su čizme koje sam napravio za jednu Zoricu iz Beograda i to je dimenzija 23 cm obima iznad skočnog zgloba. 23 cm, a ove su za 26 cm obima iznad skočnog zgloba. Zašto je ovo bitno i zašto želim ovo svima da pokažem? Fabričke čizme koje se serijski prave možda imaju malo manu što su sunđeri kratki i onda se podignu i žuljaju, ali može čovjek to da izvuče, da namesti. Te čizme žuljaju, inače to su prve čizme koje sam probao fabričke, pokazat ću vam kako stoje na mojoj nozi, na mojim nogama. Evo ovde ja sam ih izmerio, znači savio sam ove sunđere i izmerio sam obim i nacrtao sam ovde obim, koliki je njihov obim sa sunđerima i bez sunđera. Znači, unutrašnji njihov krug je za obim noge od 29,5 cm. 29,5 cm, skoro 30 cm je obim noge. Ovo je sunđer, taj sunđer je 2,5 cm i čizme su tolike. Znači, ove čizme pasuju za obim noge od 29,5-30 cm. Retko ko od nas ima toliko debelu nogu. Naprimjer, obim mojih nogu je 23 cm. 23 cm iznad skočnog zgloba je obim moje noge. Znači, ove čizme koje sam napravio za Zoricu, meni pasuju super. To ću sve da vam demonstriram sad da biste videli. Sad ću ja da stavim da vam pokažem o čemu se radi. Da biste videli, moja noga je 23 cm. Sad ću ja da namestim. Malo je nezgodno da snimam i da nameštam. Pogledajte kako te čizme, koliki luft imaju. Znači, te čizme mogu da se okreću jer su mnogo velike. I kada se popnemo, kada hoću da popnem nogu, te čizme idu dole, podignu se prema kolenu, podignu se tako gore prema kolenu. I kad se zakači kuka, one skliznu dole, povuku sunđer i sunđer faktički se povuče i onda žulja. Gvožđe pritiska direktno na nogu i vrlo je bolno i neprijatno. Zato ove čizme žuljaju. Najveća im je mana što su mnogo velike. Mnogo su velike, to je problem. A čizme koje su 23 cm obima, sad ću to da pokažem. Znači vidite razlika. Znači te čizme koje su za moju nežno prijanjaju uz nogu. I nema da se pomeraju kao ove što su mnogo velike. To je jedina razlika između mojih čizama i ovih. Zašto su moje čizme? Mogu slobodno da kažem da su moje čizme udobnije, jer ja pravim po obimu noge. Znači, ove su za 23 cm obim. Za Zoricu iz Beograda. Tako, to je to. To sam htio da pokažem. Nadam se da to nije loše ispalo. I da će mnogima od vas da pomogne da znate razlog zbog kojih čizme žuljaju.